Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati kako možete da napravite preukusnu postnu salatu sa šampinjonima. Priprema je veoma jednostavna. Prvo ćemo da stavimo makarone da se kuvaju, tačnije da nam provri voda, a potom ćemo im dodati i makarone, a na drugu ringlu ću staviti 2-3 kašike ulja da se malo zagreje, a ja ću za to vrijeme iseći praziluk. Volim ovu salatu zato što sve može istovremeno da se sprema, veoma brzo bude gotova, a zaista je ukusna. Ovdje imamo 2/3 praziluka, sečem na sitne kocke i stavljamo na malo ulja da se to lepo prodinsta. Dinstat će se ukupno nekih 10 minuta taman dok mi sečemo šampinjone. Što sitnije kocke budu, to će lepše izgledati u salati i brže će se izdinstati. Dinstam na nižoj temperaturi kako nam luk ne bi zagoreo, a kako bi bio lepo izdinstan i mekan. Poklopit ću šerpu i sada ću iseći šampinjone. Pre toga sam ih lepo očistila i sada ću ih seći na sitne komade. Što su sitniji komadi, to će onako ravnomernije biti raspoređeno po salati. Ja sam stavila 200 grama i sasvim je dovoljno. Možete naravno staviti i više, ali opet savjetujem da sečete ovako sitnije, jer vidjeli ste i na početku, a vidjet ćete svakako i na kraju videa da je nekako lepše za oko i za degustaciju. Kada nam provri voda, dodat ću pola kašičice soli i dodat ću 200 grama makarona. To ćemo kuvati nekih 6-7 minuta. Vidite svakako na pakovanju za makarone koja je preporuka, zato što nisu sve makarone iste debljine, nekima potrebno malo više, nekima malo manje vremena. Nakon nekih 10 minuta dinstanja praziluka dodat ću i šampinjone. Dodat ću prvo ovaj deo koji sam već isekla, a kada budem iseckala i ovaj drugi deo, dodat ću i njega. Sve vrijeme dinstamo na nekoj srednjoj temperaturi kako nam ne bi zagorelo. Kada budemo dodali sve šampinjone, tada ćemo dodati i začine. Možete dodati koje god začine volite. Lepo će se osjetiti u ovoj salati. Ja sam odabrala recimo pored standardnih začina, soli i suvog začina da dodam i malo origana i zaista je preukusan u ovoj salati. Stavila sam otprilike 1/4 kašičice soli i 1/3 kašičice suvog začina, pola kašičice origana i malo crnog bibera. Šampinjone ćemo dinstati nekih 10-15 minuta. Makarone svakako proveravajte kada su gotove. Ja volim da mi budu, što kažu, al dente. Volim da budu malo tvrđe, ne da se raskuvaju. Kada ispari sva voda iz šampinjona, sklonit ćemo sa ringle. A makarone, pošto su gotove, sad ću da odcedim. Ostavit ću ih u ovoj šerpi. A potom ću im dodati i ove šampinjone koji su uskoro gotovi. Malo sam bila pojačala ringlu kako bi mi isparila voda. Svakako možete i da odcedite vodu, ali možete samo malo pojačati ringlu i za 5 minuta će voda ispariti. Dodajem šampinjone sa prazilukom. Nežno ću da promešam
Kažem nežno da ne bi izgnječila vrele makarone. Apsolutno nema potrebe da dodajete bilo kakvo ulje da vam se makarone ne zalepe. Neće vam se svakako zalepiti, samo je potrebno da povremeno protresete šerpu. Evo ovako, na nekih 15 minuta samo protresite, oni će se sve razdvojiti i nakon sat vremena bit će potpuno ohlađene, a evo vidite, znači nijedna se nije zalepila. I obavezno ih hladite onako sa poklopcem da vam se ne bi osušile. Kada se ohlade makarone, dodajemo 300 g postnog majoneza. Izmešat ćemo sve. I to je to. Salata nam je gotova, ostaje nam samo da je prebacimo u neki sud u kome ćemo salatu i držati. Salata je zaista preukusna. Možete dodati šta god volite, možete dodati šećerac, kisele krastavčiće, bilo šta, ali moj vam je savjet da prvi put napravite ovako, zato što šta god dodali preovladat će u salati, a ona je savršena baš ovaka kakva jeste. Znate koliko nekako se osjeti lepo šampinjoni sa prazilukom, preukusna je, zaista preukusna. Ovo je recept moje bake. Ona pravi mrsnu varijantu recimo sa minimalno majoneza i jogurtom, također je fenomenalna, a kao postnu varijantu je nama pravila ovo. Pa sam ja rešila da recept podelim sa vama zato što ga obožavam. Ukoliko vam se recept dopao, zapratite kanal, lajkujte i komentarišite. Prijetno!